Tokom ovih nedelju dana, kada su ovi javni časovi, a ne mogu da kažem da je to škola folklora, to su praktično javni časovi gde bi trebali da deci predstavimo delove našeg programa škole i od septembra verovatno ćemo imati upis novih članova, tako da će moći da se deca i upišu. Ovi javni časovi su upravo iz razloga da zainteresujemo i pobudimo interesovanje kod dece za narodne igre i smatram da je to u redu iz razloga tog što eto za ovih 3 dana, 4 vidim u grupi 10 novih, što je sasvim u redu. A inače program je takav da smo tek im pokazali osnove narodne igre, neke lake igrice sa pesmom, da bi oni definitivno mogli da prijemče tako nešto.